kraju ipak želim da ti priznam, sad kad je prošlo sve, da još ponekad pomislim na tebe i da mi nedostaješ. Muzika nije moj izlaz, muzika je moje spašavanje. To znači da je muzika, da sam muziku prihvatio i to što radi Duo Moderato, jel? Je nešto potpuno lično i intimno, ali smo mi za ovih 15 i nešto godina uspeli za, da potpuno jedan nivo, ovakvu svilenu i nežnu i suptilnu i stilizovanu muziku. A spašavanje je u smislu da ne koketiramo sa visokom estradom, ne pravimo pesme, hitove, da se udvaramo ne znam kome, ne sviramo na nekim političkim mitinzima, ne radimo prosto takve stvari, a uspevamo da imamo dovoljno poziva da možemo o tome pristojno da živimo. Dakle, moguće je, ali nije lako. Gledati drugi kako nastupaju više od vas, viđeniji su, plaćeniji, ali jednostavno vi ne možete protiv sebe. Muzika koja vas pokreće ka životu ne da vam da pravite kompromise nakon kojih ćete se stideti pred sobom. Čini se da je to pre svega pitanje karaktera i prirode čoveka. I znam da čuvaš svoju haljinu, da se ne predaješ. Kad vratim film i razmislim o svemu, ipak mi nedostaje. Vokalna grupa Konstantin i Duo Moderato prijatelji su koji se bore za svoju muziku, ali i za vrednosti koje, nažalost, polako gubimo. Uporni su, ne odustaju i vraćaju nam emocije i veru u neka lepa ponašanja kroz svoje delovanje. Ovoga puta kroz pesmu Suviše si lepa. Plašim se za taj spot, isto uvečeno kako će publika da ga prihvati. Tu nemamo scena nasilja. Nemamo avione, nemamo kamione, nemamo odsovanja, nemamo eroskih scena. Ne znam kako će proći to sve, ali nadam se da će naša publika izdržati. Mislim, ovu količinu lepota. U pogledu vidim, istajete sjaj, da je našoj priči već odavno kraj. Po usnama ti vidim da si ljubav bila. Suviše si lepa da bi verna bila. Da bi verna bila. Doba novogodišnjih praznika, vreme je i potrage za univerzalnim receptom kako biti svoj, a srećan, kako biti bolji i učiniti vreme puno izazova u kome živimo prihvatljivijim, lakšim, bezazlenijim. Nema takvog recepta, nažalost. Postoji samo nešto da se naoružate sa dobrim prijateljima, da radite dobre stvari koje vas ispunjavaju, da ne mislite puno na okruženje, novac i okolo što sve kvari našu sreću. Bilo je mnogo, mnogo načina da kažeš s Bogom i odeš ti, al zašto nađe onaj najgori da me ne ostavi. Do povratka nekih boljih i emotivnijih dana slušamo lepu muziku. Želimo lepe želje, pratimo rad Duo Moderata, trudimo se da budemo bolji ljudi, da volimo ono što imamo i iz dana u dan činimo po neki korak ka lepšem sutra i našem ispunjenju.